Šta bi ti bio poslednji obrok u životu? Dobro razmisli, jer sam ja opsednut serijskim ubicama. Dobro početak klipa. Ali da, zanimaju me. Morbidno mi je interesantno da su ljudi sposobni da rade takve gadosti. Jedna od najinteresantnijih stvari je to da kada su osuđeni na smrt u Americi dobiju poslednji obrok. Kad može bude bilo šta. S obzirom da nisam serijski ubica, i dalje, i da nisam psihopata, te vrste, najbliže što mogu da dođem do toga šta je bilo u njihovim mozgovima je da probam jela koje su oni odabrali pre nego što su bili ubijeni. Jer to realno dosta govori o čoveku. Proba nam pomože da spremimo sve ove obroke, tako da shoutout za njega što je prihvatio da sprema obroke serijskih ubica. Tako da hajde da ih testiramo, pojedemo i rangiramo. A kad smo kod serijskih ubica, mislim da imam savršenog gosta za ovu emisiju. Ja mislim da Bicko da ima dve neke različite žice u mozgu, moglo bi mnogo gore da bude za sve žene Srbije nego što već jeste. Imam dosta karakteristika koje se poklapaju, ali ne bi mogao da budem zato što... Zaboravio bi gde si ostavio telo, ali da? Mislim da bi me mnogo lako pronašao. Oni dolaze, brate, na mesto očina albino dlaka. Koliko ima albina? 7. Visina ta i ta plave oči, 1. Kapiraš? Mnogo me brzo naše. Osjećam se kao serijski ubici i ovo su svetla i ispituju nas policajci. Interrogation room. Počeši sa najpoznatijim Ted Bundyjem. Poslednji obrok, srednje pečen biftek, jaja na oko, restovani krompir, tost sa puterovim džemom, mleko i sok od naranđa. I on je tražio da to bude srednje do krvavo pečeno, brat. Ja sam gladan, ja ništa nisam. Nisam vidio ništa 16 sati. Dosta preduslova za serijskog ubicu ispunjam. Znači, toliko sam gladan da bi pojeo bi neki deo tvojeg tela. Prvo tvoja ukusna, sočna stopala. Malo se zabavaju ovi dečaci sa nekim ozbiljnim temama. Sine, ja sam mogu gledati to sranje, ubio sam 16 ljudi, ona. A nisam ni ja ništa bolji kad učestvujem. Mislim da je mnogo teže nama nego njemu koji pravi hranu dole. Od njega boli kurac tamo dole, ona. Zajebava se. Bukvalno kuva, to je baš zabavno. To je kao da igraš igrice. Ovo mi izgleda jako dobro. Ovo je jelo koje je Ted Bundy, najozloglašeniji serijski ubica u SAD-u 70. godina, tražio za svoje posljednje jelo, ubio je preko 30 žena, ali mislim da ovo jelo je itekako dobro za kraj. Za početak kraja. Ovo izgleda baš nekako klinački, osim bifteka. Znači ovo sve deluje baš detinjasto. Čekaj da ga okrenemo. Za večnu slavu. Šta kažem? Šta pričaš, bre? Za večnu slavu, kao jedan serijski ubica, bravo, brate. A ja se kompleksiram, sam ubio samo 15. Ne znam, meni steak uvijek je žilav. Imam osjećaj da je steak uvijek žilav. A šta je fora, da budeš žilav? Ljudi se previše lože na steak, a steak nije ništa posebno. Tako je, slažem se u potpunosti. Ja volim hranu koja je hrskava, koja je pohlovana i to. Meni je steak skoro kao da ne treba se jede, razumiješ? Hoće probaju iz produkcije, momci, steak. Da! A stručnjak da si mu govno ponudio. Kako je? Baš ukusno. Da znate da ti on je kao jedan od najpoznatijih, jer kao bio je karizmatičan, lepuška, stobu, kao ne bi tako zamišljao serijskog ubica, razumiješ? Ti njega više u fazonu ne mogu da verujem da je čovjek serijskog ubica. Tebe da vide bilo u fazonu pa Nije kao da sam iznenađen, razumiješ? Čekaj, se ovo ovako kao? Pa može, to je kad je zadnji obrok ne gledaš ništa, samo ga trebaš. Ali evo, ja kažem, čovjek potvrđuje sve što sam rekao o serijskim ubicama, znači gledaj šta jede lik. Mnogo dobro ima ukus. Pobegao iz sudnice, skočio kroz prozor, dok je kao čitao o svom slučaju. Mislim da je bežao jedno 3-4 nedelje i čovjek nije mogao da izdrži da ne ubije. I ubio opet i onda su ga uhvatili. To jest pokušao da ubije. Ok, ovo je lepo. Džem. Šta ti fali u ovom jelu? Jel ti fali nešto? Fali mi, brate, gazirano, fali mi guarana. Za poslednje jelo, 7 od 10. Realno. A šta čorba radi? Zajebao se tamo? Ne znam, brate, osjećam se... Nama je gore nego ovim što su ih ubili. Jer oni barem znaju kada će ih ubiti. Jedino što me vadi iz ove cele situacije je Burazirče što ima dobro rakiju živjeli. Znaš da imaš u Kolumbiji lika koji je ubio najviše ljudi ikad. I dalje na slobodi. Bukvalno Blaze slobodno Kolumbijom. Čovjek je ubio 300 ljudi. A zašto ih je ubio? Pa ne znam, nešto fazom ne znam, brate. Lik mu podigao brisače ili tako nešto. I sad razmišljam koliko je sad teže da budeš serijski ubica. Pre je bilo mnogo zanimljivije. Kako ti sad da opljačaš banku, da ubiješ nekog, da kidnapuješ, svuda su kamere. Jedinu stvar koju ti trenutno možeš da uradiš, da te niko ne uvati je da probušiš gume YouTubera. Roll the clip. Da, većina tih serijskih ubica su kao seksualne prirode. Ubiju čoveka i onda, rade mu ono što mu rade, razumiješ? Dobro. I generalno su muškarci serijski ubice. Veoma retko je žena serijski ubica. Jedini razlog koji ja mogu smislim je da žene nemaju muda da to urade. I pre isto mogu se pobegneš iz zatvora, mogu si svašta da radiš, razumiješ? Sad, brate, imaju ovo đule, razumiješ, to su izmislili i ti sad ne možeš ništa da uradiš, kapiraš? Šta li radi čorbu u ovo vreme, pitanje? I sad kao kat na čorbu. Ajde ti sipe, brate, jednu rakiju.
Sipri, brate, nemoj se Te stidiš. pasmo se. Evo sad ću ja tebi nešto kažem, ali nemoj u klip da ide. Ja kad igram GTA... meni se digne kurac. I onda odem u striptease klub. Pazite, verujte mi, znači to su, brate, 2 žice su odlučivali. Znači imaš 100 žica u ljudskom mozgu. Žuta i plava, tebi da su obrnute. Ja bi sad brejao ovdje na poricima da bi brejala. Až ne znam što je sledeće, evo. Viktor Feguer, on je bio serijski ubica, zapamćen 60. godina i tražio je samo Okej. Šta je to? Dobar Drugo dan, jelo? stigli smo sa sledećim jelom. Ajde. Bio je doktora, kidnapovao ga i svašta mu je radio. I jedan je od ozlogašenih također i on je poručio samo jednu maslinu. Viktor Feger, poslednje jelo, jedna maslina. A evo lik se, brate, gasira. Ko bre? Pa pazi, ovo ti je kao ono će pošalje poruku. Usto razmišlja, brate, ovo je posljednja stvar koju ću ikad konzumirati, daj nešto, brate, da ono, da sa eksplozijom ukusa napustim moj svijet, razumiješ? Ja maslinu aktivno skidam s pice, razumiješ? Ko voli ukus masline, samo je slano. Ti kakav si smotan? Ti bi umro od te maslinke. Zagrcam bi se i ubio bi se. Ali pogledajte koliko su ovo neprirodne boje, pogledaj na što ovo liči. Pojedi, ajde, to je zdravo. Ja vi stalno volite ovo? Da. Stvarno? Aj pojedi ostatak, molim te. Tomas Grasso, bagete s mesnim sosom, školjke u belom vinu, cheeseburger, kolač od bundeve, milkshake. Ubio je mnogo starih ljudi u toku pljačke, poručio je obimnu hranu. Ovo je predjelo. Da. Čorba, slušaj, znači sljedeći put ova prezentacija bude malo bolja. Samo znaš. Pa ne znate vi šta se nama dole dešava dok kuvamo. Ubio 87-godišnju ženu, ukrao je $8. I je pobegao. Lik, brate, za jedan burrito madre ubio ženu. Ne, postoji gori tip osobe da si u društvu od ubice. Ubica i silovatelj. Dobro ti? Pedofil. Jer ti realno, brate, ubiješ čoveka, ti možeš da se vratiš u društvo, ono neka rehabilitacija. Ti ako si pedofil, tebi je to GG. Čisto da znaš. Ako ovaj klip pogleda 200.000 ljudi, statistički među vama postoji barem jedan serijski ubica. Ako ste taj lik i želite zavarati organe, reda i mira, da promijenite vašu lokaciju na bilo koju zemlju na svetu, koristite Surfshark VPN. Znači oni ovo da odobre, mislim da će ovo da odobre. Pa, kad su i oni bolesnici. Ja sam ga bukvalno iskoristio pre par dana jer na TikToku, ako kupujete coinse iz Srbije, s telefona koštaju duplo skuplje, a na netu ne mogu da se kupe. Ako promijenite adresu sa Surfsharkom na Ameriku, duplo su vam jeftinije. Znači, to je samo jedan od milion načina na koji možete iskoristiti Surfshark. Tom jednom promenom lokacije sam platio sledeće 3 godine Surfshark. Uz to, naravno, možete odblokirati programe na Hulu, Amazonu, Netflixu i svim ostalim streaming servisima, blokirate zabranjen sadržaj, zaštitite se na internetu i zaštitite vašu privatnost. I, realno, u 2024. svakome treba VPN, tako da ako želite da ga probate, sve što treba da uradite da kliknete prvi link u opisu, dobijate 4 meseca besplatno. Ako vam se ne svidi, imate zagarantovan povraćaj novca. Znači šta čekate? Ne bih ga veliko dugo reklamirao, da vam zaista ne treba. I da me ne plaćaju. Ja ovo nikad nisam imao, ja mislim. Brate, ovo je malo ja razmišljam, zašto je ovo dozvoljava ljudima koji su ubice? Čime su ovo ne zaslužili? Nisu zaslužili, ali pusti im barem jednom u životu da... Šta da im pustim, čovjek, brate, ono jede ljude, razumiješ? Ja treba da ga pustim, treba da se osjećam sa njim. Me se ovo ne sviđa. Ne sviđa ti se? Koji kili voliš da voliš? A šta je ovo, brate? Ovo je baš odvratno. Možda je najbolje da serijskim ubicama stave taj lek koji će da ih ubije, da oni umru uz posljednji obrok. Da. To je najbolje. Da, kao pse. Ja, ne sviđa mi se morski plodovi. Ovo mi je nekako gasiranje, razumiješ? Ovo mi nije dobra hrana. Nije kao glavno jelo, zato je on to naručio kao predjelo. A sada čekamo glavno jelo. Pošto je Bicko isprozivao malo pre servis, a ja se saplo na stepenice, sad će da vidi. Šta je to? Tomas Grasso inače poručio špagete sa mesnim sosom. Oni su napravili špagete neki poput bolonjeza koje smo mi napravili, ali on nije tražio to, tražio neke špagete iz konzerve i onda je i tad zaključio da je i dalje nepravda i svi da su protiv njega. Ovo je to koje to je jelo koje je dobio. Rukama jeo. Ježi kurac. Kako Rik mljacka, ba. Rik, ali se čuo kako mljacka. Rik žvaće jedan špaget. Rik žvaće jedan špaget ovak. Ajde budemo normalni, ljudi, da budemo pristojni, ajde. Pa ovo je baš loše. Meni se sviđa. Pa ne, nego ja ne mogu da jedem špagete bez sosa, nekako mi nije to. Brate, ali čekaj, čovječe, čekaj, brate, čekaj, ogledaj šta radi. Pa da mi!
Šta daj mi, buraz, ono, sline ti ispadaju po špagetama koje treba da jedem, on kao, što? Još lik nije čuo, znači, cijela poenta špagete je da ti možeš ovo da uradiš, znači, jesi video nekad ovaj manevar? Si ti pokazao neko, a? Ovo ja ti sad, ono, vatru ti otkram, bicko ovako jede. Šta? Šta bi ti htio da uradiš posljednje prema što te ubio? Da završim ovaj obrok. Znači, toliko voliš moju pljuvačku. Da. Znači, sutra umireš, jedina stvar koju možda uradiš, ti radiš. Tražio bi još 5 stvari da uradim. Ne može, to je life hack. To ne može dozvoljavaju, pa nije ti ova Aladinova lampa. Volio bi da zvolim s porodicom i volio bi nešto da ostavim. Školjke 2 od 10, masline 1 od 10, ovo je 8. 4 od 10. A znaš šta je fora? Bilo mu 6 dok ja nisam pljuna. Ide sad još jedno i onda ide dezert Od tog jednog čoveka. od tog jednog čovjeka. Wow! Tako je! Kidanje. Daj, brate, ovaj lik, da ja ubijem nekog, jebote. Tomas Grasso inače, pored špageta i mušlje, poručio i dupli cheeseburger i kolač sa bundevom, jagodama i šlagom. Ovo izgleda jako dobro. Mi ćemo se potučemo oko ovoga. Ja bih vam olakšao ti Ostavi nož kad isežeš. Nisam siguran da bi trebao da stavljam nože. Donosi mi Keva sutra picu, kaže Tomas Grasso. Jebem te u. Ovo je prva stvar koju sam pozvano, ovo mi ima smisla da bi poručio kao poslednje jelo. Meni čudno, brate, niko ne naruči neki fast food, Taco Bell, McDonald's. McDonald's postoji u tim domenima. Mislim kao McDonald's sponzoriše poslednji obrok. Ovo je baš dobro. 9 od 10. A šta je ovo? Kao KFC? Ajde, molim te preveče kameru. Svako, ovo ne može biti dalje od KFC-a. Pa tako, bundeva, jagoda i cvet. Aha. Sam mi čuo da je. Pa mislim da je KFC kao. A šta Pa tako? bundeva, rekao si da je bundeva, to znači da je to. Ja šta si mislio da je ovo iz KFC-a? Pa ono krilce. Misliš da je krilce? U šlagu i jagodama. Otkud ja znam šta bolesnici Ali dobro, zamišljaju. jesi jeo, brate, krompir i marmeladu, tako da... Da. Zato sam ja to pomislio. A šta je ovo ispod? Fuj! Ne znam šta mi, meni se ovo ne sviđa. Okej. Podsjeća me na oblande fazon. Pazi, Tomas Grasso. Ne slažem se sa delima koje je lik radio, ali lik ima ukusa. Realno. Čak i lepa progresija ide, samo što mi malo nema smisla špagete pa ovo, baš nema smisla. Ovo mi je 9 od 10. 7 od 10. A da nisi pojeo ovo drugo? 7 od 10 je bez toga, samo burger. Stvarno? Da. Znači, bolje su ti špagete. Špageti su mi bolje. Ti si baš zahvalan čovjek za hraniti ga, bro. Ti bi ona najomiljenija svinja vlasnika. Ja. Ti bi u kofi, jeo. Poslednji obrok Tomasa Grassa je milkshake. Samo mislim da nije bio moja kravica. Ja tebi ne smemo da nam prvi da piješ, zato što ćeš ti da izbalivuješ ovo kao što izbalivuješ svaku stvar u ovom obliku. Nisi mogu dublje da uočiš tu slamčicu. I, kakav je milkshake? Pa, lepo je, ali lično na čokoladno mleko. Znaš što je meni mnogo smešno? Što svi ovi koji uzimaju kao slatko, sve su neki višnja na nečemu, šećer i džem, ko moja keva, znaš što voli moja keva? Medenjake sa šećerom. Ali ovi likovi mogu da izaberu šta hoće, mogu da izaberu kao čokolada, triple, Kinder Bueno, Ferrero, Rochero, razumiješ? Oni kao, hoću tost sa jednom jagodom. Dobby Gills Williams. Poslednji obrok, kokice. Malo su mi zagorele. Kao kuvar ovo Sljedeći ubica koji je jeo jelo bile su kokice, on je ubio svoju ženu, zove se Dobby Williams i vjerovatno je te u glavi da gleda film. A što ovako ubrzano? Pa strah me više, frka mi. Aha, dobro. Ti voliš kokice, ali tako? Volim kokice. Kokice su, ali iskreno, kad ideš u bioskop, bolje da naručiš nađu se. Ubio je ženu, što radi? Ubio je ženu. Nisam čuo, bio sam kokice i on... Da, meni je nešto, mnogo je brzo rekao. Što je neko radi? Ubio je ženu. Ali to nije serijski ubica, ubio samo svoju ženu. Da, realno, to je čak pitanje je da li uopšte ubica. Dobro, ja ne ubio sam njegov. A dobro, da, ali to se računa i kao koliko je on života sprečio da se spase zato što ubio doktora. To se tako računa. Da, što smo radili ovim kokicama? 3. 6 bre, šta 3? Znaš, kokice. A ti čak nikad ništa nije jebo u životu. Alan Lee Davis. Poslednji obrok, ramstek, škampi, baget, Coca-Cola. Što govori o totalnom luksuzu
Ovo je jako luksuzno jelo. Ne znam, meni je bilo vremenski, mi je bilo cimanje, budem serijski ubica. Baš je smaranje, brate, ja ne mogu se setim da uđem na Duolingo jednom dnevno, sad ću ja da ubijam ljude, krijem, lažem policiju, baš je, brate, Ćemo jesti mi nešto danas? Ne znam, to bi nas izradnjuju. Ali mislim, ovo stvarno 2 lika, brate, baš su neozbiljni, brate, treba da umrem sutra, ajde malo. Privodimo kraj ovo jelo, steak, škampi i baget sa belim lukom. Trostruko ubistvo. Jedan u top 5 serijskih ubica. U mom ličnom mišljenju, kao. Po mom ličnom mišljenju i stvarno dečko je pokidao najviše po tome što je tražio najekskluzivnije jelo. Evo ga, ovo je moj brat. Isti ko ja izgleda. A što, brate, svaki serijski ubica ima 3 imena. Ubio je pištoljem, udarajući je u glavu 25 puta. Ubio je još 2 njene ćerke. Znači on je ubio cijelo jedno porodično stablo. Da, bukvalno je završio lozu jednu. I poslednji lik je koji je ubijen električnom stolicom. Što realno za ovu frizuru, ovo je možda slika nakon što su ga ubili. Znači, ubio je 3 ljudi. Uvamo mi se otvorio apetit. A ovo se ne jede sve, koliko ja znam. Samo unutra. To je lepo. Kako napastuješ tu ribicu. Previše se trudiš da bi pojeo malo mesa. Da, ali ovo je lepše od lignje. Lignje su skandal. A ovo, brate, realno, ti kad pogledaš ovo... Pogledaj ti na što to je buba neka. Pogledaj ti, bukvalno, ovo ti je morska buba švaba, brate. No, ovo mi se lepo. Jeste lepo. Po izgledu je odvratan, po ukusu je jako dobar. Meni se sviđa ovo. Meni se sviđa. Ovo mi je dalje bolji burger. Čorba je pokidao. A misliš što mi kao brojimo, zajebamo se do čorba dole, tk, 7 tanjira žonglera čovjek. Jeste jeli i ove bube? Da, otvorim još malo. Bube. Brat moj, rovar i pokanti. Ne sviđa. Gledaj. Hoće da nađe 0,2 grama nečega. Jedem u kurac, da. Kakav lešinar, brate, stvarno je lešinar. Ja! Bukvalno, kao, znači, kružiš oko mesa i jedeš ono što je ostalo od kosti, malo nečega. Top, ovo je dobro, ovo je 7,5 od 10. 7, a? Dobre. Svako jelo je dobro, samo mi sad idemo u sitna crevca koje je šta bolje. Bruno Richard Hauptmann, posljednji obrok, običan zatvorski obrok sa pitom sa višnjama. U te paste mi skuvanje danas. Kako ovdje miriše tebra, kao da sam došao u zatvorsku menzu. Osuđen je, vrate, na ubistvo sina, ali on smatra da nije kriv i da je nevin i otišao je na onaj svet kad je pogubljen kao čovjek koji nije kriv. On zato što je smatrao ili zato što... Pa to je njegovo. Zato što ono u fazonu, ja sam ti napravio, ja ću da te presudim. Ja imam pravo na To je sve. klasična srbenda. Je ovo posljednje jelo? Posljednje jelo, nek mi živi zdravi, vada se veselili, niko ne doživao što ste vi doživjeli. A žrtve ništa, kao mi propatili. Ranđa prenese nešto čorbi, ali ni Ranđa ne zna što mu je preneo i onda pomenu se stvari koje jesu istinite, ali izmešno, kao ubio svog sina, ubio sina od nekog milijardera. Da, i on je tvrdio da je nevin. A kako kad imao ženu, ne kapiram. Kaže, dokazi koji su našli, kaže, lik je tvrdio da je nevin do kraja. Našli su $15,000 ukradenih od tog deteta i ostavio svoju ličnu kartu na mjestu zločina. Mnogo čist ovaj grašak. Da, ovo izgleda fake, brate. Sa reklame grašak. Bukvalno, da. Ne sviđa mi se pomfrit. To nije krompiram. Da, znaš što sam provalio? Meni bi zdravlje bilo posljednje na umu da sutra umirem. Zašto svi uzimaju preterano zdrave stvari? Znači, 4 od 7 likova su uzimali krompir. Iz velike depresije, brate, i ekonomske krize krompir, jebote. Kaki retard je, brate. Ovo je baš lebo krašak. Čekaj, aj pojedemo ovu od višnje. Ovo je baš dobro. Čorbica plus Okej, ovo je 6 od 10. Kao obrok. 3 od 10. Finalna rang lista izgleda ovako. Iskreno, baš loše. U smislu, dobro je, spremljaju sve to, ali razočaran sam u njihov izbor. Ne mogu da verujem da niko nije uzeo neki McDonald's, neki KFC, osim onaj jedan lik što je stavio KFC bubnjevu. Da niko nije nešto baš odvratno sam hteo. Ovo jede svaki fitness instruktor svaki dan. Da. Meni drago sam kao testirao tu tvoju fascinantnu serijskim ubicom da vidim kao kako je njima to izgledalo. Ne deluje mi dobar sistem da ti čoveku koji ubio 20 ljudi kao, ajde kao.
Malo da se počesti. Ma da se i ti imaš dušu, imaš i ti dušu, razumiješ? Da se nahranim našem dželatu koji je pripremio sva jela čorbi, znači možemo radimo mnogo ovakvih klipova, ako se ovo svidjelo, nama je bilo baš zabavno, pišite u komentarima i posjetite obavezno Čorbin kanal, jer možemo radimo mnogo ovakvih stvari, tako da kliknite ovdje negdje i pišite šta bi htjeli da vidite, pošto čovjek može sve da spremi. Živjeli.